ovako, složit ćete se svi da fudbal jeste najvažnija sporedna stvar na svetu, međutim, isto tako mislim da se mnogo više priča i mnogo je više zastupljen upravo onaj muški fudbal u odnosu na ženski. Mi ćemo probati danas u Vikendici da razbijemo tu predrasudu, jer ću vam predstaviti zaista uspešne mlade fudbalerke iz fudbalskog kluba Stajićevo. Sa mnom danas su, ćemo prvo predsednika, tako, Momčilo Sučević, predsednik sportskog udruženja ženskog fudbala Stajićevo 2017. i četiri mlade devojke, neke malo mlađe, neke malo starije, predstavit ćemo ih kasnije podjelično. Hoćeš ti držiš? Ja znam kao odbojka više, ali nema veze. Nemamo sad ovde prosto prostora da prikažete svoje veštine, ali su naši gledalci imali prilike da vide jedan uvodni prilog koji smo vama pripremili, zapravo moj kolega Damir. Momčilo, kako je voditi klub, fudbalski klub žena? Da li je lako sa ženama u ovom smislu? Pa, da vam kažem, jako lepo, i puno izazova, pošto ženski fudbal je nešto specifično. Znači, opet ću ponoviti ono, recimo, devojke igraju mnogo lepši kvalitetni fudbal nego muškarci. A mnogo se slažete sa mnom kad sam u najavi rekla, mnogo manje se o tome priča i prosto manje ljudi imaju prilike možda čak i u medijima da isprate i ligu i rezultate i sve. Pa jeste. Muški fudbal je privilegovan, odnosno muški deo populacije, mada jedan deo ljudi koji pogleda utakmicu devojaka postaje redom gledalac. Mm-hmm. Koliko dugo vi ste na čelu kluba? Pa od osnivanja, znači ovo je 8. godina. Mm-hmm. Znači proveo sam 10 godina u muškom fudbalskom klubu. Ne mogu reći da je to izgubljeno vreme, ali tek sam ostio ono čari fudbala sa ovim predivnim devojčicama. Mm-hmm. Da li je ovo i za vas sezona možda je bila najuspešnija do sada, s obzirom rekli ste mi da devojke nisu primile ni jedan gol, tako? Da. Prethodna sezona koja je prekinuta zbog korone, mi smo znači jedini klub u Srbiji koji nije dobio na prvenstvenim utakmicama gol. Znači, Superliga, Prva liga i 4 grupe druge lige, Stajićevo jedino nije dobilo gol. Ali na nesreću nismo bili prvi. Dobro, nastavit ćemo priču, ali da malo nam se predstave i devojke. Eto, može. Da nam kažeš kako se zoveš, koliko imaš godina. Ja sam Ivana Laslo, imam 18 godina. Kaže mi Ivana, je li tako? Ivona, izvini. Ivona, 10 godina si, je li tako, već u fudbalu? Da. Je li bilo to čudno kada si pre 10 godina se odlučila za fudbal, tvojim roditeljima, okruženju, zašto? Možda kao sport više za dečake i slično? Pa, i nije, iskreno. Nije, je li tako? Nije, pa podržavali su i misli su da ću brzo prestati, ali nisam. Ona je jedna od talentovanijih seniorki, je li tako? Molim? Golgeter. A samo mikrofon, uzmite da vas čujemo svi, da. Golgeter ekipa. A šta nam još možete reći o njenom talentu? Pa, mlada dama pred kojom je izvanredna fudbalska budućnost. Znači, ukoliko za 1-2 godine ne bude odšla negde preko, neko je pogrešio. Je li brojiš koliko si golova? Ne. Dala, to ne. Ne. Kako je ti utakmica bila negde, onako, najizazovnija, da ti je ostala u sećanju? I gde si ti... Dobro, čekaj, ti u timu igraš sa svojom rođenom sestrom i to ni manje ni više nego bliznakinjom. Čekaj da je nađemo, šta mislite koja bi mogla biti njena bliznakinja sa ove strane? Evo je sa moje desne strane. Ja sad vidim da ja u stvari sedim između dve bliznakinje, da. Ona je Ivona, kako je tvoje ime? Teodora. Teodora, jeste složne bile kada ste rešila pre 10 godina da obe uđete u fudbal? Pa u principu uvek smo bile složne, ali sada nekako, kako smo malo porasle, sad se mnogo bolje nalazimo po terenu i sad je to nekako. A da li je to prednost ili mana kada si sa sestrom u timu, pa prosto vidiš li tako gde ona greši i slično, ili ona vidi da ti grešiš, pa se kritikujete često, se hvalite? Pa hvalimo se ne tako često, ali kritikujemo se više. Jer bude ona posle utakmice, jao, kako si ovo dodala loptu i slično? Pa uglavnom ne bude. Ne bude. Ne bude. Bi rekla, šta bi ti rekla koja je talentovanija od vas dve za fudbal? Ne, to me pita. Jednako, jel da? Jel teško ovako sa sestrama u timu? Jel dolazi do nekih nesuglasica? Pa nije. Zaista su izvanredne devojke. Ne sestre Laslo, nego sve devojke su izvanredne. Koliko imamo devojaka kompletno u klubu? Pa evo ovako, mi imamo 3 selekcije. Znači imamo seniorsku ekipu, čiji je trener Predrag Luburić, kadetsku ekipu, znači to je uzrast od 12 do 15 godina, čiji je trener Zoran Srdić, i netakmičarski deo, kako ih mi popularno zovemo Lončići, to su devojčice mlađe od 12 godina, čiji je trener Ljiljana Kozlovački. Otprilike negde imamo oko 70
5-6 devojaka i devojčica. Ne dosta, s obzirom na veličinu kluba, ili grešim? Pa, jeste. Prilično dobro. Tu vam dolaze tako i devojčice iz Renjanina isto? Da, većina njih jeste zapravo iz Renjanina. Pa znate šta, najprije smo mi bili krenuli sa devojkama iz Tajićeva i onda smo imali samo kvantitet. Međutim, za nešto više ne mogu devojčice iz Tajićeva, znači tu smo iz cijele okoline, što se kaže, pokupili smo ono sve najbolje. One talente, jel tako? Da, dobro, da dalje čujemo devojke, dodaj mikrofon. Staša Kepić. Staša, koliko ti imaš godina? 15. Koliko dugo si u fudbalu? 3 godine. O, pa ti si svežija, što se kaže. Da. A kako si se odlučila za fudbal baš? Pa ne znam, svidelo mi se kao sport. Mm-hmm. Jesi ranije nešto drugo trenirala? Ja sam, da. Međutim, futbol, mislim. Ali deluje nekada, to meni i dalje kao ženi, na momente da je grub sport. I kakve su povrede? Da li su uopšte opasnije nego u bilo kom drugom sportu? Pa nisu. Je li bilo nekih povreda na terenu? Pa bilo je, ali ne baš toliko. Čekaj, ko ima onu, aha, da, ima neko posao da nam, golmanka da nam pokaže, dodaj na mikrofon golmanki. Ja se zovem Anđela Jahora i imam 17 godina. I ti čuvaš go ove ženske ekipe, jel tako? Pokaži nam lakat, evo, kada smo kod povreda, da svim srcem ga braniš. Je li to bila tvoja želja da si na toj poziciji ili prosto si pokazala se kao najbolje u tom? Pa, delom je bila moja želja, delom to što sam odrastala brzo i rasla brzo i kolena su počela da me boli, onda sam s vremena na vreme bila na goli i to mi se svidelo. Čekaj, znači, ona je zaslužna što ni jedan gol niste primili zapravo ove sezone? Ona ovu prethodnu utakmicu nije dobila, ali imamo još jednu golmanku koja je starija i trenutno nije tu. Dobro. Ovo pretpostavljam da su jedni od najvećih talenata iz vašeg kluba danas, devojke sa nama. Tako je. Znači, Ivona i Teodora su nosioci igre, Teodora i kapiten ekipe, a Staša i Anđela su devojke pred kojima je vreme i koje tek se priključuju seniorskoj ekipi, ali sa velikim potencijalom. Mm-hmm. E sad kad smo kod toga, koje su vaše ambicije i snovi, baš kada je fudbal u pitanju? Planirate da se bavite i dalje njim profesionalno, da možda odete u neki jači, veći klub? Pa sigurno je to svima želja, ali koliko je to moguće, samo nije toliko koliko je i kod muškaraca. Mm-hmm. Osjećate li vi tu diskriminaciju, jel? Ja šta vam kažu momci, vaši drugari iz razreda, simpatije i tako dalje, kada kažete da se bavite fudbalom? Ništa. Je li to okej? Okay? Po nekim je čudno, neki već znaju da postoje ženski fudbal i da... Mm-hmm. Koliko publika dolazi da vas podrži? Koliko imate podršku publike? Manje nego muški fudbal, ali opet dolazimo do toga, da. A jel vam fali ta ponekad podrška? Kod koga je mikrofon? Evo. Pa nama i ne fali toliko, zato što opet koliko god da imamo publike, to nama znači. Da. Doduše, vjerojatno bi bilo bolje da nas malo više ljudi podrži. Evo, i ovo može biti jedan od načina upravo da ljude pozovemo, tako da prate i ženski fudbal, ne samo vaše kluba, nego generalno, da imaš to što zanimljivo da se vidi, i talenti, i dobra igra, dobra utakmica, a i gde ćeš lepše i lepe mlade, ili tako, devojke. Da, momčilo, šta je to, čemu se vi sledeće nadate, na čemu radite? Pa šta, nadamo se recimo da ćemo ove godine plasirati se u prvu ligu, jer ove devojke to po svom kvalitetu zaista zaslužuju. Znači, to bi nam bio ono prvi korak ka nečem ozbiljnije. Znači, klub svih ovih 7-8 godina, idemo stepenicu po stepenicu i kao klub se organizujemo jači, ekipa je sve bolja i bolja, tako da šlag na tortu bi bilo plasman u prvu ligu. Ništa, mi vam držimo fige, što se kaže, i svakako pratit ćemo. Hvala. Vaš rad, puno uspeha vam želim, budite tako hrabre i sačuvajte taj sportski duh u sebi. Hvala vam puno. Hvala.